Izvinite, momci, a šta radite to tu? Izvinite, možete nam objasniti samo šta radite tu? Evo, pade, gledajte, greškom, pade. Pade slučajno, to se dešava prosto. A zašto radite to, momci? Zašto prekrečete srpsku zastavu? Narod, crveno plavo belo. Kako se zoveš? Ko ste vi? Ko vas je poslao? Ko vas je poslao ovde? Evo i gospoda slikaju. Gospodo, odakle ste vi? Dobar dan. Odakle ste vi? Ko ste vi? Ko vas je poslao ovde da dođete danas? Da prekrečete srpsku zastavu? Na trgu braće moji. Ko ste vi? Ko vas je poslao? To je dozvola. Koja firma? Ko vas je poslao? Ko vas je poslao? Ajde. Pričaj. Ove kante su vam pale vamo, hoćete da pokupite samo lom koji ste napravili. Ajde, sam. Znaš što je na radi? Ko ste vi? Ne rekao većaš mači. Mi znamo ko ste ni šta ste. Izvinite, ko vas je poslao? Ste navijači vi, šta ste? Ste navijači, huligani. Ko vas je poslao? Šta ste? Arbotek, piše Arbotek firma. Morat ćemo da saznamo ko finansira ovu firmu da radi ovo što radi. Ajde. Ajde. Ajmo da vas ispratimo. Ajde. Ajmo kući. Ajde kući. Ajde kući. Ajde kući. Ajde kući, momci. Odmorite se. Na pogrešnom ste mestu danas. Ajde, gleda, imaju neki podržavaoci, nismo sigurni koji su ljudi. Ko je to? Simpatizeri? Momci, u pogrešnom ste smeru. Gde ste krenuli? Ko vas je poslao, momci? Ko vas je poslao da prekrečujete srpsku zastavu? Znate da su Srbi ravnopravan narod na Kosovu. Ne možete to raditi. Po Ustavu Kosova imamo pravo na svoju zastavu. Po zakonu o nacionalnim simbolima. Izvinite, gospodine, šta kažete? Ne ste nam dobacivali, pa samo da vas pitam. Šta ste... Ja sam vlasnik ovog lokala, šta ste vi? Kog lokala, tačno? Ovog ovde. Znate da vi ovo ilegalno ovde, bašta. Vaša bašta je ilegalna ovde, znate to? Ilegalna bašta. Nije ilegalna. Ilegalna bašta, vi nema... A co, imaju dozvolu beše za ovu baštu? Nemaju. Nemaju ilegalna bašta, znači. I Šiljova kapana je bila, pa bila i bašta od... Ovako je bio. Evo, ispraćujemo momke, idu momci. Ćao, momci. A si ništa tim, poput posla. Nije moj posao.